Ovi reći gdje odgovara sam. Još malo više. Ne. Apsolutno, ništa. Čekaj malo. Vidi malo šta ti kažeš. Želim samo da objavim, Poštovani predstavnici medija, poštovana porodica Obradović, moji dragi, najbliži i najmiliji, počevši od moje supruge Julije, 5 dece o kojima brinemo, mojih roditelja, svih mojih rođaka, prijatelja, saboraca iz Srpskog pokreta Dveri, saboraca iz Saveza za Srbiju, saboraca iz opozicije i svih pobunjenih građana Srbije u ovom trenutku. Želim da vam se obratim kao čovek, ne kao političar. Vi znate šta sam sve radio za ovu 21 godinu od kada se bavim društveno-političkim radom. Još više znate šta sam radio u posljednjih 9 godina od kada se bavim samo političkim radom. O tome vjerojatno mislite različito. Neki me podržavaju i misle da sam nekakav hrabar borac za neke prave vrednosti. Neki misle suprotno, da sam nekakav nasilnik koji ne znam šta radi i koji je ne znam kakav. Ja vam se danas obraćam kao običan čovjek. Isprovociran ili nadahnut, kako god hoćete, jednim, rekao bih, herojskim činom koji sam video ovde na stepenicama Doma Narodne skupštine od strane mog kolege, uvaženog profesora doktora Miladina Ševarlića, narodnog poslanika, svojevremeno i kolege sa kojim smo zajedno ušli u ovu Narodnu skupštinu Republike Srbije pre sada već pune 4 godine i postali narodni poslanici, koji je pre pola sata ovde ispred ulaza u Dom Narodne skupštine Republike Srbije iskazao jedan, za mene, izuzetan čin lične pobune, iako čovjek narušenog zdravlja i godinama opredelio se da danas ovde započne štrajk glađu zbog jučerašnje izjave, ako sam ja dobro razumeo, molim vas da svi uzmete i od njega izjavu, jer je on ovde važniji od mene. Ako sam dobro razumeo, zbog izjave predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, ne po prvi put, da je spreman da prekrši Ustav Republike Srbije i da prizna lažnu državu Kosovo i da on zbog te činjenice nema drugo rešenje sem da pristupi štrajku glađu kome je i pristupio, kao što sam rekao, pre pola sata. Kada sam izlazio iz Doma Narodne skupštine nakon završene konferencije za medije, na kojoj sam u ime Srpskog pokreta Dveri kolega narodnih poslanika Marije Janjušević i Dragana Vesovića saopštio našu jučerašnju odluku da bojkotujemo izbore na svim nivoima i susreo se sa profesorom Ševarlićem, upoznao sa njegovom odlukom da pristupi štrajkom glađu, moram priznati da sam imao dve emocije. Prva je da sam se postideo što je on bio taj koji je učinio ovakav hrabar čin, a ne mi drugi koji se zovemo nekakvim vajnim patriotama i nešto se kao borimo protiv ove vlasti i svega onoga što ova vlast radi. I pošto sam već krenuo dalje, a sve vreme razmišljajući šta je uopšte sledeći potez, i postoji li još bilo koji potez
koji možemo da uradimo da bismo ovu vlast urazumili, da bismo normalizovali političke i sve druge prilike u Srbiji. I baš dok tome razmišljam, odlazeći na sastanak tim povodom, vidim jedan hrabar, ljudski i patriotski čin profesora Ševarlića i ne mogu da odem odavde. Dakle, kao čovek, kao otac, kao suprug, kao brat, kao sin, kao Srbin, kao pravoslavac, kao građanin, kao patriota, kao demokrata, ne mogu da odem odavde. Jer bi to za mene bio čin krajnje kukavičluka, sramote i jedna moralna beda, a ja sebe tome ne mogu da iznošim. Dakle, ne mogu da dozvolim da ja odem, a da ovde ostane da sedi čovjek u godinama sa narušenim zdravljem, koji je spreman da žrtvuje sebe, dok mi drugi to nismo spremni. Zato se do ovog trenutka, na svoj način, nemajući nikakav dogovor sa profesorom Ševarlićem, niti je on bilo koga pozivao, niti ja bilo koga pozivam, da se razumemo, ali se pridružujem uvaženom profesoru doktoru Miladinu Ševarliću u štrajku glađu od ovoga trenutka. Iz svojih razloga. Iz njegovih, ali i iz svojih razloga. O njegovim razlozima pitajte njega, a ja ću vam reći o mojim razlozima. Vi znate šta sam sve pokušao za ovih 8 godina da ukažem da u ovom dođu na pravo mesto. Borio sam se i parlamentarnim i vanparlamentarnim metodama. Borio sam se i demokratskim i svim drugim vidovima pobjede. Preterivao sam često. Grešio sam. Bio sam možda i nekad nasilniji nego što je trebalo. Kritikovali su me zbog toga i najbliži saradnici. Neki su čak i napustili Dveri zbog toga što sam ja previše grub u bavljenju politike. To vam nikad do sada nisam rekao. Imali su i pravo, jer politika bi trebalo da bude jedna razumena argumenata i jedan normalan demokratski proces u kome se sluša druga strana i nalazi opšte zajedničko dobro, a ne insistira samo na svom mišljenju. Probao sam sve. Dao sam sve od sebe. Dao sam 21, a posebno ovih 9 godina života. Narušio sam, verujem, što se do sada nije pokazalo, što ne znači da neće u buduće, i svoje zdravlje, i svoju porodicu, i svoj život, da bih nešto promenio u ovome društvu i državi. Ne samo ja, nego brojni ljudi, ne samo u Dverima, koji su žrtvovali mnogo da bi probali da u ovu državu vrate neke osnovne vrednosti na pravo mesto. Osnovne vrednosti, ne velike priče, poštenje, čast, rodovi, socijalna solidarnost, porodica, vera, crkva, otadžbina, elementarne stvari. A da ne govorimo o onome zbog čega ja sad počinjem ovaj štrajk glađu. A to je da mi više nemamo šta drugo. Nemamo šta drugo. Da se ja ponovo ovde sa svojim saborcima zalećem na Narodnu skupštinu, da se svađam sa svojim kolegama narodnim poslanicima, da jedni drugima pretimo, da fizički nasrćemo ili se branimo jedni od drugih, koji ja danas ovde u bliskom susretu sa Milovanom Drecovom ponovno. To ljudi, to nema smisla. Ja se ne plašim ni od bilo koga od njih i nemam taj problem. To nema smisla. Dakle, ova stvar je otišla predaleko. Nešto ovde mora ozbiljno da se promeni. Ja ovim svojim dosadašnjim metodama očito nisam uspeo. Neki su me čak ljudi pogrešno i shvatili. Privatno nisam konfliktna ličnost. Za 44 godine života nemam nikakvu tuču, incident, učešće u bilo kakvom bezakonju. Nemam nikakav prekršaj, krivično delo, nisam osuđivan. Nisam učestvovao ni u čemu što je sporno, nisam bio na vlasti, nemam za sebe nikakve afere. Dakle, ja ne volim tuče i nije mi ideja da se sa bilo kim svađam i bijem ili vršim bilo kakvo nasilje. Ideja mi je da se ljudi vratimo normalnom životu. Da normalizujemo odnose između ljudi u ovoj državi. Da zaustavimo ovu atmosferu građanskog rata u koju smo upali. Ja sam tome doktor. Jer ja ne mogu da se mirim sa nepravdom, sa neslobodom, sa nedemokratijom, sa kršenjem ustava, sa izdajom Kosova i Metohije,
i onim o čemu govori profesor Ševarlić i zbog čega je on počeo štrajk glađu. Ali na kraju, da ja ne pričam mnogo jer su sve priče ispričane i ostalo je sada čak više ne ni pobuna. Ostalo je ćutaj i štrajk glađu. Kao apel, kao posljednji apel, ljudskost, ne politika, ne opozicija, ne pobune više, ljudskost. Posljednji apel, ljudskost. Svima u ovome društvu, od nesrećnog Aleksandra Vučića, koji je sam sebe doveo u bezizlaznu situaciju, svim onim što je radio ovih 9 godina, do svih drugih koji su na vlasti, do svih nas koji smo u opoziciji, da zaustavimo ovo ludilo koje nas živi. Ljudi, ovo neće dobro da se završi, ovo ne valja, ovo nije put, ovo nije rešenje, nije put ni rešenje ono što sam ja do sada radio. Rešenje je prevazilaženje ove političke krize dogovorom. Ljudskim, političkim, demokratskim dogovorom. Da sednemo svi zajedno, da prekine se ova sednica Narodne skupštine na kojoj nameravaju da menjaju izborno zakonodavstvo, da se prekine izborni proces koji nameravaju sutra da nastave, da vlast i opozicija sednu za pregovarački sto prvi put od kad je Aleksandar Vučić došao na vlast. Prvi put za 9 godina da sednemo za pregovarački sto ko ljudi, ko Srbi, ko građani Republike Srbije. Da se ne gledamo više preko nišana. Da ne mislimo sve najgore jedni od drugima. Da se ne mrzimo više. A počeli smo se mrzimo. Ja sam počeo da mrzim neke ljude iz vlasti. To nije normalno. Ja sam hrišćanin, ne treba nikoga da mrzim. Ne smijem nikoga da mrzim. I zato ovo radim. Ovo je i za mene smirenje. I meni treba da se smirim i da stanem i da se zaustavim i da razmislim i da zakočim i da ne radim više ni ono što sam ja do sada radio. I da kažem stvarno dosta. I ono što oni rade i ono što ja radim. I dosta što svi radimo za ovih 9 nesrećnih godina. Da prekinemo sa svim tim. Da ako ljudi, ako nama ima ljudskosti, jer u nama očito više nema demokratičnosti, pravne svesti i svih drugih građanskih i nacionalnih vrednosti. Nego ako nama ima ljudskosti, da sednemo za taj pregovarački stol, da odložimo ove izbore za razumnih 6 meseci, da dogovorimo normalne, slobodne i poštene izbore, da izađemo na njih i da bolji pobedi. Neka pobedi Aleksandar Vučić na poštenim izborima, prvi će da mu pružim ruku i da čestitam. Ali ne može na nepošteni, mora na pošteni. To je moja poruka, to je moj predlog i ja ću ostati ovde, a duboko sam uveren da neću biti sam i da neću biti jedini koji sam se pridružio profesoru doktoru Miladinu Ševarliću od ovoga trenutka. I samo vas molim jednu stvar, sve vas ovde predstavnike medija koji ćete mi vjerojatno postaviti neko pitanje, iako vas pozivam da prvo intervjušete profesora Ševarlića. I sve one koji će tumačiti ovaj moj lični čin. Samo nemojte, molim vas, da bilo kome od vas pada na pamet. To vas molim, a vi to naravno imate slobodu da radite. Da me na bilo koji način dovodite u vezu sa Stiroporom i Tomislavom Nikolićem. Ta moralna krpa, taj čovek bez ikakvih moralnih, političkih i ljudskih kvaliteta, koji je doveo Aleksandra Vučića na vlast i koji je odgovoran za sve ovo što živimo 9 godina zato što se sklonio i dozvolio Aleksandru Vučiću da uspostavi diktaturu u Srbiji. Nikakve veze nema sa mnom, niti sa bilo kojim istinskim patriotom, kao što ovaj štrajk glađu nema apsolutno nikakve sličnosti sa onim što je radio Tomislav Nikolić. Ovo je jedan ljudski čin, ovo je apel ljudskosti, ovo je poziv svima, evo ovo snima i televizija Pink, ovo je poziv i Bojanu Dacoviću da se pomiri. A mnogo je između nas zle krvi i vrlo je teško da se pomiri. Ali ja ga pozivam na to, jer sam ja hrišćanin. Ja nikoga ne mrzim i ne želim da u meni prevlada mržnja, čak ni prema Bojanu Dacoviću, a toliko puta smo se zakačili i toliko puta su o meni sve najgore rekli i napravili su od mene monstruma u kome polovina građana Srbije misli sve najgore, da sam neki zločinac, da sam prebio 100 žena, opljačkao manastire, da sam fašista. Ali ja pozivam i njega na poverenje, na pomirenje, na jedan novi početak, da prekinemo ovo. Niti sam ja fašista, niti on mora da radi to što radi.
niti bilo ko od nas više treba da radi bilo šta ružno, loše, neljudsko, nehrišćansko, nedemokratsko. Ajmo ljudi da završimo ovo na jedan ljudski način. Manite se više i politike, i sukoba, i opozicije i vlasti, i svega. Ajmo ljudi da ovo završimo na ljudski način. Da se dogovorimo, da pokažemo da imamo ljudski kapacitet za to. Pozivam i moje kolege, narodne poslanike ovde i kolege iz Saveza za Srbiju, naravno prvo mesto Srpskog pokreta Dveri. Ne da mi se pridruže. Rekao sam da ovo liči čin, kao što je profesor rekao. Ne da mi se pridruže, da razmisle. Da razmisle kuda mi idemo, ljudi, sa ovim svim što radimo. Kuda sam ja do danas išao sa svim onim što sam. Znači, zaista najiskrenije znam koliko će ova odluka da pogodi moju porodicu. Znam da će ovo gledati moj otac i majka, moja supruga, ako već ne gleda, moja deca. Naravno, oni su mi prvi na pameti, posebno roditelji, jer njih će ovo više pogoditi. Da ne brinu. Ja ipak verujem u ovaj narod. Ipak verujem u ljudskost svih nas. Brzo će se ovo završiti. Nećemo, nadam se, morati da idemo do kraja i do neželjenih posledica, pre svega od profesora koji je godinama i ima ozbiljan zdravstveni problem, a onda i po mene ili bilo koga drugog ko će se ovde eventualno pridružiti. Dakle, to je to. Mislim da sam ispričao sve što sam imao za ovu 21 godinu i ne bih da više pričam bilo šta. Ako ovaj moj ljudski čin ne može da probudi savest u Srbiji, ja mislim da ja više nemam nekih rešenja da svi zajedno izađemo iz ovog pakla u kojem živimo. Hvala vam i stvarno bih vas zamolio sa istom ovakvom pažnjom, kao što ste mene saslušali, da usmerite vašu pažnju i vaše direktne prenose na profesora Ševarlića, jer on je ovde primer junaštva, hrabrosti, časti, čestitosti i on je napravio prvi korak, a ne ja. Ja se samo pridružujem, imam svoje razloge i njih ste čuli. Hvala vam svima. Hoćete vi ostati do daljnjeg ovdje? Da, ja odavde se ne pomeram. Pre nekoliko meseci su se održavali razgovori vlasti i opozicije. Vi niste učestvovali. Šta mislite da bi sada moralo da se promeni da biste vi učestvovali u dijalogu? Šta tražite? Sve mora se promeniti. Mora se promeni odnos. Mora se promeni nepoverenje između nas. Pre svega taj ljudski odnos. Aleksandar Vučić mora ljudski da pozove na istinske pregovore. Svi ćemo doći, nije sporno. Mora da postane čovjek. Ali bili ste pozvani. Ja vam kažem, sve se promenilo i sve mora se promeniti. Dakle, ajmo da svi pokažemo ljudskost i neće biti nikakvih problema. Hvala. Molim vas da posvetite pažnju profesoru da se ne može slušati. Pa i imala, odnosno Srpska napredna stranka, kada oni želeli prevremene izbore, vi su želite da se izbori odlože. Da li vidite neku povezanost, da li šta se očekujete da predsjednik dođe ovde da vas poseti, kao što je to radio Boris Tadić, ili da vas pozove, ili šta? Ništa ne očekujem, ništa ne tražim. Ovo je ljudski čin. O nikakve sličnosti nema sa ponašanjem tadašnje opozicijone Srpske napredne stranke. Podsjetit ću vas zašto. To je bio veliki predizborni opozicijni miting. Njihov štrajk glađu je tu bio deo jedne opozicijone predizborne predstave, koja se vrlo brzo posle toga i završila. To je sve bila gluma, koju su inače skloni Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić. Ja ne glumim. Ja ovo nisam planirao. I ovo nije nikakav opozicijni miting na kome ja na kraju izmišljam štrajk glađu jer ne znam šta da radim posle tog mitinga. Ovo je totalno spontani ljudski čin i nadahnut ovim herojskim činom profesora Ševarlića. Njegovom žrtvom i njegovim rizikom. Dakle, krajnje spontano, ljudski. Nemam nikakva očekivanja, ne tražim ništa. Neka javnost sama sudi i neka javnost predloži rešenje ovog problema. Ja mislim da je ljudsko rešenje, da je ljudski sednemo za jedan isti stol. I tu ćemo se dogovoriti. Moramo se dogovoriti ako smo ljudi. Da se vratimo na patrijarha Pavla. To je posljednji trenutak kada smo svi bili okupljeni oko jedne ličnosti. Ne možemo da se okupimo oko Aleksandra Vučića. Ljudi, razumite to. Mnogo je ljudi koji je protiv Aleksandra Vučića. On ne može da očekuje da ćemo se okupimo oko njega. Moramo da se okupimo oko nečega drugog. Oko
oko ustava, oko zakona, oko institucija, oko demokratije. Toga možemo sve. Ne možemo oko Aleksandra Vučića. Dakle, ne može on da pozove i on da određuje, on više da komanduje. Moramo se dogovoriti. Moramo pre svega da razgovaramo, onda ćemo se i dogovoriti. Da li će biti izbori za 5, 6, 7, 8, 9 meseci? Kako ćemo i koje izborne uslove da poboljšamo? Kako ćemo da oslobodimo medije? Pa on je u prednosti, pa bar 50 metara u toj trci na 100 metara. Što se plaši slobodnih i poštenih izbora? Pa dok ga mi stignemo, on će već biti na 99 metara. Njegova pobjeda je izvesnija. A čega se plaši? Zašto sve mora da bude toliko diktatorsko? Zašto sve mora da bude toliko neljudsko? Ćemo dalje da palimo kuće svima koji govore o kriminalu i korupciji od Milana Jovanovića do Dušana Pavlovića. Kuda to vodi? Kuda vodi sve ovo? Kuda vodi taj kriminal, korupcija? Koliko još novca im treba? Koliko još da opljačka? Šta je kraj? Da treba padne neka glava? Da treba neko da izgubi život? Treba da se poubijamo između sebe? Ja mislim da nam to nije potrebno. Ovo je jedan način da to uradimo na jedan pristojan, hrišćanski, ljudski, kulturan, nenasilan, miran način. Evo, ceo život, a posebno posljednjih nekoliko godina, traže od mene da uradim nešto nenasilno. Evo, ja sam ispunio sve vaše želje. Ovo je jedan najnenasilniji pokret otpora koji od ovog trenutka kreće. Ovo je više od Gandija. Ovo je hrišćanski, ovo je ljudski. Pre pola sata ste pozivali na bunt, jel od toga odustajete, više nećete pozivati vaše sve stranačke kolege i ostane kolege iz Saveza za Srbije, jeste se pre ovog postupka čuli sa Draganom Đilasom, da li ste razgovarali? Ne vredi ništa, me nisi razumeo, ali nadam se da ćeš imati još vremena da razmisliš. Rekao sam i ponovit ću, da, ja sam na konferenciji za medije rekao da ću nastaviti svoj bunt protiv vlasti. Ali ako mi verujete najiskrenije, nisam imao ideju kako da ga nastavim. Sve su ideje iscrpljene. To bi samo bili novi protesti, demonstracije i građanske neposlušnosti, sukobi između nas koji smo za i protiv Vučića. Kada sam vidio ovo što je radio profesor Ševalić, najspontanije sam rekao, ovo je način. I ovo je pobuda, da se razumemo, Bojana. Ovo je pobuda. Samo jedna nova vrsta, mirna i nenasilna, ljudska. Da li je moglo ranije? Možda je moglo ranije. Nadam se samo da mi se Aleksandar Vulin neće priključiti u štrajku glađu. Mada ako će se priključiti iz ljudskih razloga, neka dođe i on. To je u redu, i to je ljudski. Ako će iz ljudskih razloga, neka dođe. Pa da vidimo dalje kućemo šta će. Da se dogovorimo i ovde, zajedno štrajkujući glađu. Možda su ove neke, kako da ih nazovem, paradoksalne, nenormalne, čudne, očajničke stvari, jedino rešenje ljudi da izađu na sve. Možda će mi se neko smejati, možda će neko misliti ja glumi, možda će neko ne znam šta misliti. Ali ja sam vam rekao najiskrenije i ja ovo zaista mislim i ovo iz srca i iz duše, iz one moje hrišćanske duše, ljudske, za koju znam da ima svaki čovjek, ne samo ja, u sebi. A koju često potisnemo jer nas ponesu interesi ovoga sveta, ponesu nas emocije, ponesu nas ambicije, ponesu nas strast, pa i mene, toliko puta, kad sam bio u pravu i kad nisam bio u pravu. Ali ovo je način da bez tih emocija, bez te strasti, bez tih interesa, bez bilo kakve ambicije. Ja nisam ovdje istakao nikakav zahtev, nemam nikakvu ambiciju, ne tražim ništa za sebe. Tražim da sednemo da razgovaramo oko ljudi. Ako Aleksandar Vučić na to nije spreman, uz posredovanje, naravno, nekoga ko bi nam svima bio autoritet, recimo, možemo da citiramo imenim patrijarha Srpske pravoslavne crkve, predsjednika Srpske akademije nauke i umetnosti, advokatske komore Srbije. Da se dogovorimo koga? Ko je svima prihvatio? Novaka Đoković. Evo neka Novak Đoković kao čovjek koga poštuju svi u Srbiji bude posrednik između nas. Oko njega se ne delimo kao što se delimo oko Aleksandra Vučića. Evo neka Novak Đoković predsjedava tim sastankom. Budimo kreativni. Zašto Novak Đoković? Pa primjera radi, ima možda boljih rešenja. Zašto ne očekujete da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dođe ovdje i obiđe vas? Malo pre sam pominjala da su i Srpske napredne stranke ovako počeli štrajk glađu kada nisu bili zadovoljni izbornim uslovima. Da li očekujete da on dođe možda pre nego što je Boris Tadić došao do Aleksandra Vučića? Nije problem da dođe. Tu sam da razgovaram. I on i bilo ko, njegov ili bilo ko drugi.
da se odavde ne pomera, ali dok mi naravno služi glas. Ali on mora da shvati da on nama nije autoritet, da mi njemu ne verujemo. Ja ne bih voleo da budem deo neke njegove nove glumačke predstave. Ako vidim da je to, neću pristati na to. Kad dođe kao čovjek, bez kamera, popričam, bez kamera. Kad dođe da kaže šta misli da je rešenje, možda on ima bolje nego ovo što sam ja predložio. Kad dođe sa nekim posrednikom, neka pošalje nekog posrednika. Neka pristane na nekog neutralnog posrednika. Nemojte mi samo posrednike iz Brisela ili iz Moskve. Ne treba nam to. A mi smo ovde valjda Srbiji, sugrađani su narodnici, građani Srbije. Možemo valjda sami da sednemo i da se dogovorimo. Dajte neki naš autoritet koji evo i on i ja priznajemo i slažemo se da je autoritet. Hajde, da se dogovorimo ko je to. Nije dovoljno samo on da dođe i kaže evo nema veze, zezali smo se do sada, aj sad da se pomirimo i da radimo nešto drugo. Ne krije vodu, previše je lošeg urađa. Mora nešto ozbiljno da se promeni. Mora on da napravi taj potez, ne samo on, svi moramo da napravi taj potez. Njemu će biti najteže, jer nije navikao da popušta. Da ne kažem da nije navikao se ponaša kao čovjek. Znači mora da shvati da je ovaj trenutak njemu pružena ruka. Ne njemu kao Aleksandru Vučiću, što isto nije sporno iz hrišćanskog ugla. Ne njemu kao predsjedniku Srpske napredne stranke, najveće stranke u državi. Čak ni njemu kao predsjedniku države koji bi trebalo po ustavu da uličava državu i sve nas građane. Nego njemu kao najmoćnijem čoveku, u čije reči zavisi sve u ovoj državi, nažalost. Ponavljam, nažalost. Da se preispita. Kuda i on je krenuo? Gde će da završi? Kako misli ovo dalje? I kuda to sve vodi ovo što radi? A ne može, Aleksandre, ni to večiti. Stani, brate. Zaustavi se malo. Vrati normalnost u svoje ponašanje i u ovu državu i srpsku politiku i da krenemo nekim novim putem svi. Ako si toliko bolji, ubedljiviji, imaš bolje rezultate, uradio si više od bivše vlasti, glasat će ljudi za tebe, brate. Što si toliko navalio da otmeš vlast na silu? Aj polako. Pusti nas da dišemo i da živimo. Pusti sve normalne ljude da žive normalno. Pusti privrednike da ne moraju da ti daju reke. Pusti građane da drugačije misle, a da ne završe sa spaljenim kućama. Da zaustavimo taj kriminal i korupciju. Mnogo toga mora se menja, ali mora neki prvi korak. Prvi korak je taj razgovor. To je moj predlog. Ljudski razgovor. Uz posrednika koga svi priznajemo kao neutralnog od autoriteta. Dosta s moje strane, ljudi. Mnogo priča. Hvala vam svima. Zamolit ću vas još jednom da uzmete izjavu od prosjeka. Sada ćemo preći kod